Dragi prijatelji, večeras ćete pogledati jedan intervju koji sam žarko želeo da napravim. A radi se o jednoj osobi koja je spletom okolnosti postala epicentar nekih dešavanja i mnogo se pisalo i pričalo o njemu. Pričalo se apsolutno svašta. Najviše se o njemu pisalo da je on jedan loš čovek. Govorilo se zapravo da je sklon raznoraznim porocima. Pisalo se sve i svašta. Nije se samo pisalo da je sklon kanibalizmu. A taj čovek je Radoslav Rade Dragijević. Ovaj čovek je, tragajući za raznoraznim informacijama koje su vezane za ovaj događaj, naišao i na moju emisiju. I kada je gledao emisiju koju sam radio sa svojom ekipom, tu je zapravo video poslednje reči njegove supruge. I ona je odmah, nažalost, nekoliko dana posle tog intervjua umrla. I Rade je pristao da bude moj sagovornik u ovom intervjuu i da kaže istinu i razlog te njegove patnje i svega onoga što mu leži na srcu. I ja sam otišao u selo Zlot kako bi se sreo sa ovim čovekom i prilikom samog dolaska i ulaska u dvorište dočekale su me umrlice pokojnog Dalibora i pokojne Svetlane Dragijević, koja je zapravo bila i domaćica ove kuće i nije me, nažalost, dočekala domaćica. Ona je pre nepunih 40 dana otišla svome sinu na onaj svet. Ali zato me je dočekao domaćin koji je samo par dana pre toga izašao iz istražnog zatvora. Rade domaćine, drago mi je što sam došao kod tebe, ali nije mi drag povod što sam došao. Da ti kažem dobar dan, znam da ti nije dobar dan, ali takav je red. Rade, lepu kuću si pravio si je svojim sinovima. I to mi najviše krivo. Teško je bilo ovom čoveku da se vrati svojoj kući koju je on lično sazidao, jer je znao da ga niko neće tamo dočekati. I najverovatnije mnogi od vas koji su čitali raznorazne stvari o ovom čoveku, zapravo o Radetu Dragijeviću, imaju utisak da je on čovek pun negativne energije, da je przlica i da je zapravo jako agresivan. Bar tako su ga opisivali. I sada kada se uzme sve ono što je pisano o njemu, najverovatnije da neko ko dolazi sa nekom strepnjom. U smislu, dočekat će me neki gorštak koji se uveče prilikom punog meseca najverovatnije uz pomoć vlaške magije pretvora u nekog vukodlaka i koji ide tamo i krade malu decu. Ili u najboljem slučaju dočekat će vas neki alkoholičar koji je spreman da vas klepi flašom posred čela, umesto dobrodošlice. Međutim, nije tako. Dočekao me je čovek koji je pun pozitivne energije i u njegovim očima se očitavala dobrota i iskrenost. Zadnji put kada smo ovde bili, dočekala nas je vaša supruga. Bila je isto sama, puno je patila i pričala je samo da dočekam da se neko od njih vrati. Čekala mene. Čekala je tebe. Ja se nadam da će on sada 29. da ga puste. Njegova supruga Svetlana, koju je on voleo najviše na svetu, preminula je zvanično od srčanog udara. Međutim, ja bih rekao od tuge. I možete misliti kako je bilo ovom čoveku koji je prilikom dolaska kući umesto supruge naišao na jednu veliku tišinu i dočekao ga je mrak. Zapravo, njegova kuća je postala jedna mračna, prazna školjka u kojoj faktički više života da i nema. Nje nema fizički, ali pretpostavljam da je uvek prisutna u vašim mislima. Bila. Jeste li je sanjali? Sanjao sam. Pa jutro ja obično ustajem oko 4 sata. I ona kaže, pusti televizor. Ona voljela televizor, imala ovdje svoju sobu. I voljela vlašku muziku. I kad pustim jednu pesmu i spominje me. Koju pesmu je volela? Pa sad baš koju, većinom sve. Koje su izvorne, da tako kažem. Evo sveća i cveće nek bude Daliboru i voda za pomanu. Otprilike sada je bilo 40 dana od kada je umrla. Da, evo stvari još stoje
na krevet. Vidim da ste po običaju, starom pravoslavnom običaju ubrađeni i još uvek ste u žalosti. To ne mogu da zaboravim nikad. Moj sin. Gde smo stigli? Ima malo vodu tu. Jel pratite vesti, televizor? Sad sam počeo pomalo, ali više ne interesuje me televizor. Kako me tamo nije u zatvoru interesovalo, tako samo gledam prvu onu, jer tamo objavljaju. Da vas pitam, jel imate rešenje pod kojim ste uhapšeni, odnosno, jel imate to rešenje kod vas? Imam i puna torba i zapisnici o svedocima i o sve. I o njihovim, a i o našim. A pušteni ste isto sa rešenjem, jel tako? Bez rešenja. Sad noću me pustili. Znači, lišeni ste slobode Rekli mi, sa kažem, rešenjem. možeš da se braniš sa slobode, to mi rekli. Koja je tvoja reakcija bila kada su ti saopštili da si uhapšen zbog saučesništva u svemu tome? Nisu mi rekli da zbog saučesništva. Na poligraf i odmah za Zaječar. A gdje si vođen na poligraf? Na poligraf sam bio u Boru. Pa posle tamo vratili me ponovo ovde, pa ponovo u Zaječar. Ja sam se taj noć 4 puta sam se više vozio u Maricu nego u kola. Rade, da li se sećaš nekog pitanja sa poligrafa? Pitanja su bila sve maltene lažna pitanja. Prvo pitanje bilo za Borsko jezero. Da nije bačeno u Borsko jezero. Kako da kažem Borsko jezero, a šta ako ga vi traži i nema i treba da krivično odgovaram. Posle jedno pitanje me pitali da ne kažem da mi je otac Jovan, nego neka leva imena. Oni gledaju da se love u nekom makazu. Bio sam na poligrafu u Boru, sprovedošao me u Zaječar i onaj jedan od njih kaže, znaj da ti je sin umro. Meni nije ni trebalo više. Došao sam do zaključka da je on zapravo doživeo jedan veliki stres i šok, ne samo od hapšenja i ni u najgorem horor snu nije mogao da zamisli da će mu biti stavljene lisice na ruke, a još veći šok je doživeo kada se našao u istražnom zatvoru. Zato što se susreo sa ljudima o kojima je on samo čuo neke priče da postoje takvi ljudi i čitao je možda nekada neke ovako rubrike crne hronike o njima. I sada on se nalazi sa dugogodišnjim zatvorskim tičicama koji po ko zna koji put dolaze zbog raznoraznih krivičnih dela, a tu su znači i neki ljudi koji su tu zbog krivičnog dela ubistva i on sada njih susreće. Oni su, kako sam kaže, dosta hladni i u prvi mah je imao veliki strah od njih. Koliko god da se radi selekcija u smislu da se određeni zatvorenici zaštite u zatvoru, prosto je nemoguće kada se nađu u kolektivnoj sobi da budu zaštićeni od gneva ostalih zatvorenika. Jer koliko god da su oni oguglali na raznorazne stvari, da li silovanja, ubistva, pljačke, svašta nešto, kada se radi o nekom ko je došao kao njihov član sobe, odnosno član kolektiva, a pritom je optužen za ubistvo ili za učešće u ubistvu nekog deteta, on se nalazi u njihovoj nemilosti. Šta konkretno misle zatvorenici sa kojima si imao kontakt? Imao sam jednog nezgodnog jednog. Šta ti je konkretno rekao on? Pa pita me, on faktički me ispituje kao da je inspektor. Teo maltene da me bije. Koji si bio ti da ti mene biješ? To ti je bio cimer? I onda zovemo komandira i onaj odmah ga isterao tada. I sada Rade je bio u kolektivnoj sobi, znači nije bio sam u sobi, odnosno nije procenjeno da će mu biti život ugrožen ako bude u kolektivnoj sobi. Bilo je njih 6 u sobi. I jedan od njih je sigurno bio i živi poligraf. Zapravo zatvorenik koji je tu po zadatku da bi saznao šta je zapravo istina u toj priči, a šta nije. Ne samo za Radeta, nego za kompletnu sobu. Taj sastav ljudi u zatvoru, to je za vas
prvo iskustvo, pretpostavljam, susreta sa takvim ljudima. Prvo iskustvo. I drogirant. Htio jedan da mi ukrade lekove, on mislio da pijem bromazepam. Sam pio na krevet gore, sviše dole, a ja bromazepam nemam, ovi me ne daju celu kutiju, nego imao sam za srce, znači ono, za predskakanje. Kako bi uzeo ono da popije i umre, odgovarao bi ja za njega, majke mu ga spale. Jer on ne zna šta pije. Imao je samo jedan incident kada je ušao u tu zatvorsku sobu, zato što je jedan od zatvorenika u želji da se domogne Radetove terapije, odnosno da uzima njegove lekove za smirenje, tražio od Radeta da od zatvorskog lekara traži pojačanu terapiju, odnosno da ima veću količinu bromazepama. I sada mu je Rade rekao da on u stvari ne koristi nikakvu terapiju za smirenje. On je rekao, kako bre ne koristiš, pa ti si ovde zbog ubistva deteta. A Rade mu je rekao, ja sa nestankom te devojčice ili ne daj Bože sa ubistvom nemam apsolutno nikakve veze i neću da pijem lekove. I onda je taj zatvorenik, odnosno njegov cimer, bio dodatno nervozan i iziritiran sa znanjem da neće doći do svog cilja, odnosno do Radetove terapije, jer to je u zatvoru možda za neke ljude i jedna od najbitnijih stavki, da imaju što više tih lekova za smirenje. I on je skočio na Radeta onako agresivno, ma šta ti kao nisi, ti si ubio devojčicu, sada ću ja da te išamaram i tome slično. I naravno odmah čuvari su ga prebacili u drugu sobu, a došao je cimer koji ne koristi terapiju i Rade je nastavio svoje zatvorske dane onako u patnji i u nadi da će se doći do istine i da će on sa svojim sinovima izaći napolje kao slobodan građanin. Sreo si tamo ljude raznih profila. I ubice, i kriminalci, i svašta. A ubice, kog su profila bili? Da li je ubistva iz razbojništva? Da li su ubili žene? Da li su ubili... Ne, ovaj samo ubio ženu, iz Bora, onaj Petrović. To bio... Sad ga zovu general, on bio neki major, nemam pojma šta bio. Bio Kos. Da ti skatim priču. I kako se ponašao prema vama Žarko Petrović? Pa nije loše, nego nije imao para. Većinom se grebo. Rekli ste hteo nešto da učini, nešto loše vama ili ovako? Ne, terao me ono da pišem Vanji, onaj sudi. Bio je dobar sa vama? Jer bio ovaj Živanović iz Bora, a on došao, sam se nudio. Ja kad ga vidim na saslušanje, šta će mi ovaj? I onda kažem ovome, i ova me tera piši, ti mora da pišeš, kaže. Tražim advokata po službenoj dužnosti, jer ne plaćaš ga. Plaća ga država. Ovoga morao sam da platim 600 €. Je li pričao Žarko zašto je ubio ženu? Da su ubili 3 Albanke kad ušli u Albaniju. I ne znam, da li se izvukla nekako, ne znam, ta Albanka. Izgleda da ta ostavila nešto, nešto je to objasnio da i to je njega teralo da ubije svoju ženu. Nešto ima. I sad je već 5 godina u Zaječaru. Pa bio i u CZ? CZ. Pa i ovi moji bili po 15 dana. Bili su na posmatranje? Pa da. Ali loše pisali. Trebali da pišu stvarno kako jeste. Mislim, pričam za mog sina. Radet je imao one normalne zatvorske dane, kako bi jedan poznati naš glumac rekao, godina prođe, ali dan nikada, ali u smislu nekog maltretiranja nije imao nikakav problem. Ne samo od cimera u sobi, nego nije imao problem ni od drugih zatvorenika prilikom šetnje. Šta priča zatvor? Šta pričaju zatvorenici? Da li je devojčica ubijena na način kako je rečeno ili postoji neka druga strana medalje? Ne, pričaju kao da ja znam gde je sakrivena, znam gde je ubivena. Faktički te optužuju? Ja nemam veze sa tim, jer nisam ni mrdo je odavde. I ti si faktički još uvek osumnjičen, je li tako? Pa budem osumnjičen, sad bi trebao da idem 5. i ja na saslušanje, da slušam ono. Pa onda je Milinko mi je iz Zaječara advokata. Ali piše da nisam obavezan da prisustujem. A šta ću slušati ja njihove svedoke? Kad ja i ne znam. I odakle se oni sad javljaju posle 3 mjeseca. A to su neki novi svedoci u vezi slučaja? A to platio ovaj direktor vodovoda.
to je direktor vaših sinova, je li tako? Pa da. Rade je također pomenuo i izvesnog direktora, i o kome se razne priče trenutno ispredaju u tom kraju. Da li je to istina i šta je zapravo istina, ja stvarno ne umem to da vam kažem. U kom svojstvu se on spominjao kao njihov šef, kao direktor, je li tako? Da, na Dalibora i na ovoga, pa i na Dalibora isto i na Dejana. I na ovoga iz Lukeša. On je direktor cele firme. A posle se povuku kad... Kakav je on čovek? Zašto je on dao moralnu ostavku? Čim je dao ostavku, znači da je dobar čovek, jel da? A dao ostavku zato što je kriv. A šta je kriv? Nije dao nalog, šta? Ma nalog on dao, nego povuku se povezan sa ovu majku na ovu devojčicu. U kom svojstvu? Neka teorija zavere, šta? Pa eto, on živeo sa ovu i koji zna, vjerojatno su oni namestili to, taj slučaj. Da ovi nasedaju na to. Kako baš u to vreme sve. A što su oni to namestili? U koji... I da je postojala neka afera ljubavna, šta je moglo dete da smeta? A oni dete prodali, kažu. Misliš da je dete živo, jel da? Ja prema ovome vidim da je živo. To je moja mišljenja, mora bude... Nije zvanično. To je nemoguće da ne zna policija. Ma ćute kakvi ne znaju. A kako su ovoga ubili na mesto? Mog sina. Nisu mu dozvolili da mu pruže pomoć. Ubili ga ko stoku. Bio infarkt i trebali da hitnu pomoć. Ma jok, oni ga ubili ko stoku. Svoje sinove si vaspitavao da budu dobra deca i dobri ljudi. Ja jesam, nisam bi očekivao od njih. A ko bi to očekivao, ko je normalan? Ja kad sam čuo, to sad gledam. I kako je sam Rade rekao, najteži trenutak u životu mu je bio kada je saznao da mu je umro mlađi sin. Zvanična izjava je da je dobio infarkt. Kažu da je dobio infarkt i trebali da mu pruže pomoć. Nisu htjeli pomoć, nego da ukrajčili ga. Njega slali u Beograd na obdukciju. I bio jedan mlad patolog, kako se zove, ja ne znam, aj sad. I izgleda da onaj nije izvršio dobro tu obdukciju. Pa ovaj stariji ga primetio i preuzeo onaj da završi. I tek taj napisao da nije umro prirodnom smrću, nego prinudnom smrću. I sad se tako vodi prinudnom smrću. Prinudnom smrću. Znači da ga oni ubili. I bukvalno cele noći nije mogao da prestane da plače u ćeliji i mnogi su ga tešili, međutim on je plakao i patio je za svojim Daliborom. A takođe je plakao jer je znao da to njegova supruga neće preboleti i da ona neće preživeti gubitak svog mlađeg sina. Ja ću sutra da dođem. I nažalost to se i desilo i to mu je bila još jedna dodatna patnja više. I on je u jednom trenutku čak i želeo, kako sam kaže, bilo bi najbolje kada bi i ja umro. Jer više nemam zbog čega da živim. A da sam se potrefio ja zajedno sa sinom, tačno bi ubili i mene i njega. Žena bi umrla. Ne znam da li bi Dejan, kad bi čuo to, faktički gašilo porodica načisto. Po izlasku iz istražnog zatvora ovaj čovjek nije prestao da traga za istinom šta se zapravo desilo njegovoj porodici, a i maloj devojčici, čiji je nestanak zapravo i bio razlog zašto su se oni kao porodica našli u istražnom zatvoru. Stariji sin Dejan je i dalje u Zaječaru. Trebalo 27. da ide za Niš. Na neko veštačenje ili... A neće da kažu oni tamo šta. Rade, ti i dalje veruješ da tvoj sin nije ubio ovo dete? Ja to verujem i tako mislim. Nema DNK, nema telo, nema... A gdje može da bude telo? To samo oni možda znaju. Koji oni? Pa, ako su oni sakrili i ubili, odakle znam. Mislite na vašeg sina ili na neke druge ljude? Pa odakle, ja mogu sada dajem garanciju. Koji šta tu, kakve mučke se radile to... Ajde pričajte mi o tim mučkama malo. Pa ne znam, ja nisam bio tamo uopšte.
Ovaj čovjek nema velike škole, on ima samo 8 razreda, završenu školu, ali on je dosta radio na sebi, edukovao se, koristi društvene mreže i prati sve u vezi ove nestale devojčice i čita te razne komentare o nestaloj devojčici. Neka komšinica je izdala u majku. Šta je rekla komšinica? Da odakle njoj sad tolike pare da kupuje stan. A to trač ili stvarno kupuje stan? Tako pričaju, pričala na ovo, na javne mreže, ajde da tako kažem. Pre svega, ovaj čovjek živi u malom mestu. Tamo ljudi, kada govore o nekom, oni govore ili sa dozom velikog poštovanja, ili jednostavno ne pričaju o tom čoveku ništa ako ga ne cene. Ovaj čovjek se sada nalazi u jednom veoma konfuznom stanju i on je uplašen da će postati maltene čovjek o kome niko ne želi da priča. Zašto? On sebe smatra obeleženim i žigosanim. I on, od kada je izašao iz zatvora, on uopšte ne poziva nikog u smislu druženja ili bilo kakve komunikacije, nego on samo razgovara sa ljudima koji su mu izuzetno bliski. A to su zapravo ljudi koji itekako znaju ko je on. I dobro znaju šta je on mogao da uradi ili šta nije mogao da uradi, u smislu neke krivice. I zato oni dolaze bez ikakvog straha da će biti obeleženi od zajednice. Upravo zato što ovog čoveka oni još uvek vole i poštuju. I naravno veruju da je nevin. A šta priča selo? Jel selo veruje da su tvoji sinovi nevini i da je tvoja porodica žrtva ove priče? Neki veruju, sad sam vidio i koji su prijatelji i koji su neprijatelji. To je vazda bilo. I u dobrom i u zlu. Najpošteniji spalo ova komšika odavde, Silvanova, ako znaš. Vano onda Vlasta Bagović, Piki, on se lomio s vama, pomagao, ako mu čas, i još jedna rođaka. A ona žena umrla kod Ubre, kod Žarka Todorovićevog vila. Sve bila valjana u travu, izgleda je njoj bilo teško i htjela da se dogura da ne umre tamo, da je neko vidio tamo, ko će vidjeti, u baštu. A ja taman šaljem pare, kao danas 100.000 da ima za dete, za sahranu. I ja je pišem pismo drugi, treći dan, kad traka umrla žena. Kakav je osjećaj kada se sazna da je neko koga ste ceo život voleli, sa kojim ste stvarali tu porodicu, ovu kuću? Ne treba ti gore. Ne treba ti gore. Kada zjednom ostaneš u 4 zida. I da sjećam štete, terapija me malo smirila. Samo koji znam da li ću da izdržim. I kada smo radili intervju sa njegovom pokojnom suprugom Svetlanom, ona je rekla da je sa Radetom imala savršen brak i da on nikada nju nije niti uvredio, niti opsovao, a kamoli udario. I ja sam ubeđen da sada, kada sam pričao i sa Radetom, da je to sve zapravo bila istina. Oni su bili u zajednici koja je bila ispunjena ljubavlju i poštovanjem. Rade, da li si voleo svoju suprugu? Pa više suprugu nego djecu. Pa mi smo delili dobro i zlo. I slagali smo se u svemu. Sam Rade mi je i priznao da je više voleo Svetlanu nego svoja 2 sina. Sada to nije ništa neobično. Na kraju krajeva supružnici između sebe mogu da se vole onako svako na svoj način. Možda je ona volela više svoje sinove od supruga, a to ne znači da nije volela Radeta. Ali ništa neobično da Rade više voli svoju suprugu nego svoje sinove. Na kraju krajeva, da je nije voleo, ne bi ni bilo tih sinova. Supruga Svetlana i mlađi sin, po tvom mišljenju, gde se sada nalaze na drugom svetu? Jesu li u raju? Pa gdje će da budu? A ide skoro svako jutro kod njih palim sveće. Ubeđen si da je sin nevin i da je u raju? Da. Ide svako jutro, skoro palim sveće.
Evo, vidjeli ste sliku, slikao sam se između njih. Žena bila mi kako da kažem, najvernija na neki način. Ne mislim verno zbog drugog, nego najbolje smo se slagali. Dok djeca, oni se odvajaju na sad. To je normalno. Po generaciju, kako to. Najviše se vole deca, ali najviše ti nedostaje supruga. Suprug. To ti je bio u stvari najbolji drug u životu. Pa pisao sam da tamo i na Facebooku. Izgubio sam najbolje prijatelje. Odmah su najbolju rodbinu. Ne znam nija kako sam pisao. Ona kaže da si je zvao šefice. Ona me čekala 5. a ovi me nisu pustili. Možda ne bi umrla kod ovi u Avliju. Danas jedno, sutra kao i svi. Zločani kažu da si bio dobar majstor u mladosti. Pa bio sam ja za svakog dobar. Jer smo mi radili privat. Javili se dvojica iz inostranstva. Ne bre, poslali mi pare. Poslali mi pare kao... Pomoć. Za hranu. To su neki ljudi koje si ti možda nekada zadužio nečim. Ima neki zločani odavde i oni se znaju tamo, oni se dogovaraju. Da, to su tvoji zemljaci odavde, tvoji seljaci. Sad jedan put u 2 nedelje, tako. Jedino, mislim da će drva da mi stignu za ovu zimu, ako ne malo struja, hranu sad, tu će bude problem možda malo. Jesi u penziji rade? Jesam. Je li pristojna penzija? Pa 40 i nešto hiljada. Može da se preživi? Pa malo teže. Sretao sam mnoge ljude. Sretao sam najkrvoločnije ubice sa kojima sam razgovarao. I mogu vam reći da se u njihovim očima vidi da su oni zapravo spremni da ubiju. Kada sam ovog čoveka gledao u oči i kada sam pokušao da prodrem u njegov nigde nisam naišao na neki znak koji bi mi ukazao da je ovaj čovek spreman da ubije ili da učestvuje u nekom ubistvu. Kod ovog čoveka ja to nisam primetio. U njegovim očima se videla iskrena tuga i osjećala se takođe velika patnja i neizvesnost za onim sinom koji mu je jedini ostao u životu. Veruješ da će da izađe Dejan iz zatvora? Ja se nadam, ne znam. I ovaj čovek veruje da je njegov sin nevin. Zato što je on njega od malih nogu odgajao. Da on voli i da poštuje. Nikada njegov sin nije ubio ni neku životinju. Nikada taj njegov sin nije vaspitavan da na nasilje uzvrati nasiljem. Uvek je bilo ono, sine, kloni se problema. I njegov sin nema ni jednu prekršajnu prijavu za 50 godina. Niti po bilo kom osnovu, a najmanje za narušavanje javnog reda i mira, a kamoli, ne daj Bože, neka krivična prijava za nasilje nad nekim. I sve to možda nekome ništa ne govori, ali meni govori puno. Šta je tebi u tom događaju koji se desio, kako je priznao tvoj sin, najnelogičnije? Ne znam da li je istina tako. Ono što je objavljeno, on je priznao u policijskom pritvoru da je on ubio dete. Jel smatraš da je to laž ili da... Ne, to smatram da je prinudno, primorano, kako se to zove. Da je iznuđeno priznanje? Iznuđeno, a i slučaje, ja sam seljak. Pa zato on sad traži saslušanje. Navodno da ste i vi umešani u tu priču da pomognete mlađem sinu. Tako je. Ajde da pođemo od te situacije da je zaista došao mlađi sin i da kaže: tata, ideš sa mnom da mi pomogneš da sklonimo telo devojčice. Kako bi ti odreagovao? Šta bi mu rekao? Ja ne bi išao. A da li to liči na vašeg sina da tako nešto uradi? To ja ne, da ti kažem ovako ko roditelj, to možda sam stariji od tebe. Potpuno ne verujem. Šta znači to? Pa ne verujem da je to činio.
Znači, odbacuješ to kao mogućnost. Da. Tvoj sin jednostavno nije taj tip čoveka, jel tako? Znam kakvi su bili ovdje. A zna ih komšije, znaju. Oni pitali komšije sve. Jesi on nekad potukao sa nekim, tvoj sin? Ne. Kako si ga ti vaspitavao ako dođe do nekog incidenta u kafani ili negdje? Ne, nisu se pobili uopšte. Nisu se svađali, nego čim se opiju, odmah dolaze kuće. A kad bi se desilo da Dejan popije u vezi nekog slavlja ili ovde u kući, kako je narav imao? Je li bio miran ili agresivan? Nije bio toliko agresivan, jer on ima malu živčanu od kad si sekao sa motornu testeru. Imao tad problem malo sa živcima. Mislim da budem iskren. A ovaj mali kad se opije, taj odmah legne kako zakon. Ne dira nikog. A Dejan posle te povrede imao je problema ovako malo sa živcima, jel da? Pa imao je malo, pa imao i predinfarkt, bio u Nišku banju. Jesi ti dobro poznavao tog njegovog kolegu koji je radio tog dana sa Dejanom? Slabo sam ga poznao, pošto on iz Luke. On radeo, pa napustio, pa opet došao. Jedva ga primili posle. I oni su tog dana bili ovde na terenu, odnosno tamo u Banjskom polju gde se to navodno desilo. Ne znam što je slao baš u to vreme. Sad to mi nije jasno. A šta je tog dana trebalo da se odradi kao intervencija? Šta su trebali da rade? Neku šaktu da kvari ili da je prazna, ne znam. U Banjskom polju? Da. On negdje zavuču, negdje, nemam pojma. I kažu novine, oni su bili pijani. Jel to liči na tvog sina? To, da budem ovako iskren, oni koji kad je vozio službu na kola, jer oni se menjaju. Vozi jedan pa vozi drugi. Onaj koji vozi nije smeo da pije uopšte alkohol. To je po zakonu. Je službeno vozilo, Da. ti letiš iz firme. Ako ga zaustavi policija. A da. I ubeđen si da oni nisu pili tog dana. Bar vozač da nije pio tog dana. Možda su pili i jedan, ali ne verujem obojice da su pili. Rade, da si tog dana slučajno ti bio na mesto vozača, poslat si da završiš neke obaveze koje imaš na terenu i da je, ne daj Bože, istrčala devojčica i da si je udario, koji bi postupak bio tvoj? Šta bi uradio? Pa stavio ih u kola, odvezeo bi ga u bolnicu. Znači ne bi prepustio slučaju, bez obzira da li je živo, mrtvo, odvezao bi ga u bolnicu, je tako? Da, pa bilo šta. Da si nekad video neku nesreću saobraćajnu ili da je neko zgažen na ulici, isto bi postupio bez obzira što nisi učestvovao u toj priči, pozvao bi hitnu i pokušao bi da spaseš život čoveka. Kod komšiju jedan parkirao kola, ali s ove strane. I naiđe jedan istopanje i udari točak u točak. Onoga pomerio ga 5-6 metra. Tačno na kanal ga jaš. I ovaj se izvrne na krov. A ga čujem iz sobe. Ja iziđem, vičem, niko se ne javlja. Ja onda dođem kući, uzmem telefon, zovem policiju. A jesu bili Dalibor i Dejan tada kada se desilo to? Jesu vidjeli sve to? Sa kolom, pa kako? Da. I kako su reagovali? Pa da pomognemo onome, da se pruži pomoć. On je izašao sam, dobro kad je izašao sam. Postoje, morali smo da je sklonimo, jer kola na 7 puta. Zvao jednog da ga šlepo, onaj ga odrao, 20.000 mu uzeo do stopanja. Jel veruješ u sudbinu? Pa verujem u sudbinu, sudbinu ne može zaobići niko. A šta je to tako se strašno desilo u prošlosti da sada ti, tvoja deca i tvoja supruga morate da plaćate možda nečije grehove ili zašto je sudbina tako surova bila prema vama? Pa ne znam, da nema neko prokletstvo, dakle znam. Jer ako ima neko prokletstvo, onda se dešava. Jer vidim kod nekih tako. I moram vam reći da kada sam razgovarao s ovim čovekom, osjećao sam se na neki način malo neprijatno. Zato što sam osjećao da je on bukvalno ispunjen kao čaša do posljednje kapi jednom velikom količinom bola i tuge. I plašio sam se da nekim svojim pitanjem
nenamerno upućenim, u smislu da ga povredi na neki način, to što ga pitam, to moje pitanje ne bude kap koja će preliti čašu i da ovaj čovek, ne daj Bože, to veče ostane sa još većom količinom patnje u sebi i da možda neće dočekati sutrašnji dan. Rade, kada bi imao pravo samo na jednu želju i koja bi po nekoj snazi neke više sile trebala da se ostvari, koja bi to želja bila? Znači, volio bi da kad ustanem da budu svi sa mnom u sobi, da su živi, zdravi, da i ovi budu živi, zdravi, porodica ovoj i da ova mala Vojica živa sa svojom majkom. Da ti se ukaže prilika, mogućnost da se sretneš sa svojim sinom, jel bi tražio od njega da kaže pravu istinu, pa ma kakva da je? Prijatelju, verujem da moj sin je nevin, a da ako se ustanovi da je nešto kriv, da mi dozvoli sud da mu ja presudim. I koliko sam ga ja razumeo, on je lično spreman da presudi svome sinu ukoliko je on na bilo koji način učestvovao u nestanku ili, ne daj Bože, ubistvu male devojčice. Nadam se takođe da će se doći do istine o svemu ovome što se desilo tog, znači, dana kada je nestala mala curica i da će vinovnici njenog nestanka odgovarati pred licem pravde, onako kako je to predviđeno našim zakonodavstvom. Mada moram da napomenem da ja donekle pomalo i sumnjam da će se ikada otkriti prava istina o ovom slučaju. Zašto imam takav predosjećaj, ne znam, ali malte ne imam predosjećaj da je verovatnoća da se sazna istina o celom ovom slučaju ravna dobitku sedmice na lotovu. Sada, pa na kraju krajeva, možda i ta mala verovatnoća na kraju donese istinu i kaže, desilo se to i to. Krivi su ti i ti. Molim se da se zna istina prava. Zna se ko je kriv, ko i nije. Tu mora nešto, istina uvijek iziđe na video. Na video. Bog je za svakog. Dragi prijatelji, ja bih voleo da u vezi ovog intervjua čujem vaše mišljenje, kakav je utisak ostavio Rade na vas i da sve ono što mislite da je istina, kao i dosad, napišete u komentarima. A do sledeće čudne priče, ja vas pozdravljam.